Dobreče svima. Vidim da su neki večeras raspoloženi za aplaudiranje. Nadam se da su ova predavanja ozbiljna i da neće biti mesta nekim drugim duhovima, možda neozbiljnim i tako. Znate, mi ovde hoćemo da tretiramo neka vrlo važna pitanja koja se tiču naše egzistencije, našeg života. Znate. Postoji jedno proročanstvo koje je zapisano u svetim spisima koji su povereni Jevrejima, kojima se kaže da će se u poslednje vreme pojaviti rugači, oni koji će da se smeju, koji će da se ismejavaju, znate, kao što su se ismejavali Noju. I znate, danas je popularno biti rugač. Znate, danas pojavi se na televiziji neka ličnost, gostuje 2 sata i onda tako tretira i neke ljude i neke pojave i postaje popularan, zahvaljujući tome što je nekoga ismeo, što se nekome rugao, znate. I mi tako neke fenomene u prirodi primećujemo i onda se ismejavamo, budemo neozbiljni. Biti rugač je vrlo ružna karakterna osobina. Tako su se jednom čoveku nekada rugali, zato što je iznosio jedan koncept koji se suprotio tadašnjem javnom mišljenju. On je radio nešto što niko nije radio. Tako isto i danas. Ako vi radite nešto što niko drugi ne radi, onda se ljudi rugaju. Ako hoćete moralno da živite, što retko ko radi, onda će ljudi da vam se rugaju. Znate, kada izađete u restoran, onda, ako nećete, naravno, ćete klasično piće, onda se kaže da je to piće za ženu i za dece. Za decu to što vi hoćete da pijete. Isto tako, ako hoćete da budete zdravi, ako hoćete zdravo da se hranite, takođe mogu da vam se ismejavaju. Ja jednom kad sam bio na jednom ručku, jedan moj rođak, pošto imao je priliku da zloupotrebljava to što sam mu ja rođak, on kaže svojoj ženi domaćici, kaže, idi, donesi travu da Miroljub pase. Tako se on meni smeja, zato što ja jedem. Neke stvari koje su vezane za preventivnu medicinu, tako. Tako. Naravno, argumenti koji sam mu ja iznao, njemu toliko nisu važni. Njegova supruga, tog mog rođaka, njegova supruga je sad skoro išla u banju zato što ima obolenje srca. A i oni njegova supruga tako vole da se ismejavaju na moj račun. Po nekim, zašto imam tako određene koncepte životne? Kaže, vi ste u manjini. Kaže, vas su kroz celu istoriju proganjali, takve kao što si ti. Kaže, pogledaj šta su vam radili. I tek ćete, kaže, da nastradate. I sad je supruga od tog mog rođaka, dakle isto moja rođakinja, bila skoro u prirodi, morala da ode na selo, da promeni sredinu života. Tako je lekar prepisao. Zato što ima bolesno srce. I lekar je rekao da je to početak angine pectoris. Znate šta je to? Znate kakva je to bolest strašna? Znate kakav je život sa anginom pectoris? A to je, spazite, to su njeni počeci. A ja sam njoj mnogo pre toga pričao s čime treba da se hrani i kako treba da se hrani. I kako treba da se ponaša u životu. Ona se smejala. Ona kaže, ti si fanatik. I sada je stižu posljedice njenog načina života. I ja njoj kažem i sada, evo sad imaš početak angine pectoris. Sumiš? Ja ne znam kada ćemo sledeći put vidjeti, možda ću sledeći put samo biti ja, na tvojoj sahrani. A ona to, ta moja rođakinja to ne prihvata. Ta rođakinja je moja majka. Ona se smeje. Šta ja mogu? Mogu da se molim Bogu i da rugači, znate, smeju se. I smejavaju. Znate, kad čovjek vidi karikaturu, kad čovjek vidi nešto, kad čuje vic, znate, ozbiljan čovjek će da se gnuša. A neozbiljan čovjek koji je duhovno bolestan, on će da se smeje. Razumete? Njemu je potrebna neka disharmonija u prirodi, koja će da izazove da njegova unutrašnja disharmonija se manifestuje.
Razumete? Zato kada vidite čovjeka koji se cereka, onda vidite da je duhovno bolestan. Kada vidite čovjeka koji kašlje, onda znate da je fizički bolestan. Razumete? Samo što je danas moderno, znate, biti rugač, biti neko ko se smeje. A Tvorac kaže, oko je videlo svetu. Ako je oko bolesno, svoje telo bolesno. Znate, čovjek koji je rugač, koji ima bolesno oko, u duhovnom smislu bolesno oko. On kod ljudi vidi samo ono što je negativno. Ono što je zlo, on ne vidi ono što je pozitivno. Mi bi trebali da imamo bolesno, da imamo zdravo oko, da možemo kod ljudi da prepoznemo ono što je pozitivno. I na tome što je pozitivno da zidamo, da gradimo. Znate, čovjek koji ima bolesno oko, ja rugač, on kada izađe u prirodu, on vidi samo korovi i trnje. On ne vidi ptice, cveće, šumu, drvo. I pre oko 4.500 godina bili su rugači takođe, ljudi koji su se smejali. Bio je jedan čovjek koji se zvao Noe i pravio brod. I oni se njemu smeju. Šta će tebi brod? Zašto to radiš? Tako i danas. Ako vi hoćete da moralno živite, onda će ljudi da vam se rugaju. Ne samo da će da vas rugaju, nego će da vas gone. Tvorac je kazao, svi koji hoće da žive pobožno, koji hoće da žive u skladu sa moralnim zakonom, bit će gonjeni. Ja pripremam jednu skriptu gde ćete moći da nabite, zove se istorija Božjeg naroda. Da vidite, kroz istoriju. Kako je prolazio Božji narod? Kako je prolazio? Da vidite. I to je velika pouka nama zbog toga što da znamo kako. To je pouka svima onima koji su ozbiljni, da vide kakva je njihova sudbina. Šta ih očekuje, tako da znaju kako da se pripreme. I bio je taj jedan čovjek kome su se rugali, on je pravi jedan brod. I danas postoje mnoge emisije koje se na indirektan način izruguju događaju koji se desi pre oko 4.500 godine. Mi ćemo taj događaj da tretiramo. Događaj je vezan za Noevu barku. Verujem da su mnogi od vas gledali emisije koje su prikazivane na televiziji, gde je navodno satelitskim uređajima od strane najvećih autoriteta konačno ustanovljeno da je Noeva barka pronađena. I vi ste možda gledali te emisije, oni su prikazivane na televiziji. I ja ću u drugom delu ovog predavanja reći nešto o tim pronalascima, koliko su oni autentični, koliko su oni verodostojni. Jedan od najpoznatijih naučnika koji se bavi pitanjima porekla, koji zastupa koncept stvaranja, dr. John Morris, inače direktor Instituta za proučavanje stvaranja iz San Diego, on je 13 puta išao na Ararat. On je geolog, je doktor geologije, dakle ja moj kolega, ja sam imao komunikaciju i on je postao, ja sam od njega nabio dve videokasete gde postoje snimci njegovog istraživanja planine Ararat, gde se smatra i gde je zapisano, u Mojsijevim knjigama je zapisano da je na planini Ararat se ukotio brod. Tako da ćemo i to pitanje tretiramo koliko je autentično to da je Noeva barka otkrivena. Jedna od glavnih kritika koje se upućuju onome što je vezano za izveštaj o Noevoj barci jeste kritika naravno od strane zastupnika konvencionalne teorije ili teorije evolucije i od strane naravno ateista koji kažu da je taj izveštaj čista mitologija, da nema veze sa naučnim činjenicama. Ono što je važno jeste da u Mojsijevoj knjizi, prvoj Mojsijevoj knjizi, date izveštaj o građenju broda. Naime, Tvorac je rekao da treba da se napravi brod određenih dimenzija. I dimenzije su date. Mi možemo da čitamo kakve su dimenzije bile tog broda ili te barke. I kritičari kažu, evo vidite, mi imamo dimenzije broda, mi možemo da vidimo da je to zaista mitologija, to ne može niko da sukupi u naučne činjenice. Kakav izveštaj daju ateisti? Evo, u večerašnjem predavanju, na samom početku, ja ću izneti glavni argument koji iznose ateisti protiv Noeve barke, vezano za njene dimenzije i za to kako su životinje uopšte mogle da uđu u brod. Zato što u Mojsijevom izveštaju kaže se da je Tvorac kazao Noju da po par životinja treba da uđe u brod. Dakle, po par. Osim jedne posebne grupe životinja, koje treba da uđe, njih treba da uđe ukupno sedmoro. Ali, dakle, po par od svih životinja, onako u najkraćim crtama da kažem. I to od kopnih životinja. Dakle, ribe, dakle, vodeni i drugi vodeni organizmi nisu ulazili u brod. Oni su ostali u tim pretpotopnim vodenim basenima. I sada kritičari, možemo sve kritike da sažmemo
u jednu i da je analiziramo. Kritičari kažu sledeće. Mi u Mojsijevom izveštaju o građenju nove barke imamo dimenzije te barke, tog broda. Tvorac je kazao da barka ili brod treba da bude dugačka 300 lakata. Znači, koristi se lakat. Treba da bude široka 50 lakata i visoka 30 lakata. Ali da bude tako građena da bude na tri nivoa ili na tri sprata. I sada ovaj kritičar kaže, ovo je teista, kaže, pogledajte, kolika je dužina lakta? Dužina lakta je, on kaže, evo kad izmerimo čovjekov lakat, negde oko, malo manje od pola metra, dakle nekih 45 centimetara, dakle, pola metra uzet ćemo dužinu lakta, kaže ovaj autor i njegove kolege. I sada, dužina broda je 300 lakata puta 45 santimetara ili 0,45 metara, jednako je 135 metara. Dakle, znamo dužinu broda. Širina 22,5 metara i onda možemo izračunati površinu jednog sprata. Jer na tim spratovima trebali su se naprave kavezi gde će životinje da budu smeštene. Površina sprata je 3040 metara kvadratnih. Pošto imamo tri sprata, ukupna površina broda gde će životinje biti smeštene iznosi 9120 kvadratnih metara. I sad on kaže, na 9120 kvadratnih metara treba da stanu svi kopneni organizmi. I on kaže da je to nemoguće. I kakva je njegova računica? On kaže, danas na planeti Zemlji imamo oko 3,5 hiljade vrsta sisara. Pošto je trebalo da uđe po par od svake životinje, ako imamo 3,5 hiljade vrsta sisara, trebalo je da uđe 7 hiljada sisara. Dakle, po par. Imamo kvadraturu broda, 9120 kvadratnih metara, podeljeno sa 7 hiljada, dobijamo da je po jednom sisaru, dakle, po jednom slonu, po jednom panteru, po jednom zecu, po jednoj kravi i tako dalje, i tako dalje, bilo 1,3 kvadratna metra. Dakle, 1,3 kvadratna metra. Koliko je 1,3 kvadratna metra? To je površina otprilike malo veća od metar puta metar. Otprilike metar i 15 centimetara puta metar i 15 centimetara. Evo, otprilike ovo je metar i 15 centimetara. Metar i 15. I sad da zamislite na tu površinu treba stane jedan slon ili jedan panter. To je nemoguće. Može zec. Ali u proseku je toliko. I on kaže to je nemoguće. A pazite, mi smo uzeli samo sisare. A vi na planeti Zemlji imate oko 13.000 ptica, 3,5 hiljade vrsta gmizavaca, vodozemaca 1400, insekata 360.000 i tako dalje. Dakle, nemoguće je da su ove životinje mogle da uđu u novu barku i da prežive. Pazite, na osnovu Mojsijevog izveštaja, potop je trajao oko godinu dana. Od trenutka kad su ušli u brod, prošlo je oko godinu dana do trenutka kad su izašli iz broda. Šta možemo da kažemo na ovaj prigovor? Znate, ono što je vrlo važno jeste ako je nešto istina, onda koliko god da ga vi kritikujete, vi ne možete istinu da srušite. Mogu svi ljudi na planeti Zemlji i sva bića u svemiru da stanu na stranu laži. A opet će istina da bude istina. Oni opet nisu većina, znate? Ljudi na planeti Zemlji su na strani, većina ljudi na strani pobune. Ali to ne znači većina ljudi su ateisti. Ili ne zastupaju koncept koji je dao tvorac, većina. Ali ne možemo mi da glasamo, znate, ne možemo mi da glasamo da li važi zakon gravitacije. Ne možemo mi da glasamo šta je moralno, šta nije moralno. Razumete? Dakle, ako je nešto istina, ne zavisi od toga koliko ljudi zastupa tu istinu. Kada bi svi ljudi na planeti Zemlji i sva bića, svi anđeli u svemiru, bili na strani laže, opet su oni manjina, u odnosu na božansko biće. Bog je većina u odnosu na sva stvorenja. On je većina. Ali mi ne treba da budemo stvorenja koja će slepo da veruju. Nego treba da budemo ljudi koji će logički da misle. Možemo da budemo prevareni. Zato stvorac kaže, evo vam identifikacioni kartu. Evo vam moja lična karta, proverite. Nemojte meni da verujete, evo proverite. Proverite. Ja sam veran da ispunim ono što kažem. Proverite. Prvi prigovor na ovako jednu kritiku jeste to da u proučavanju dimenzija nove barke su korišćene netačne mere. Mi ne možemo da kažemo ako je bilo 300 lakata, da kažemo
300 lakata puta moj lakat. Zapovest je data mnoju, a ne meni ili nekom od nas. Mi smo videli na osnovu fosilnog zapisa i na osnovu izveštaja koji je dat Mojsiju, da su ljudi nekada žili preko 900 godina. Na osnovu otisaka stopala, na osnovu lobanja, mi možemo da vidimo da su ljudi bili visoki preko 3 metra. Znate, odnos glava tijela 1:7. Mi možemo da vidimo da su ljudi, na osnovu onih lobanja, koje smo imali prilike da gledamo u prethodnim predavanjima, mogli da, možemo da zaključimo da su ljudi bili visoki više od 3 metra. Pronađeni su i skeleti. Više od 3 metra, duže od 3 metra. Dakle, ako su ljudi toliko bili visoki, onda njihov lakat nije bilo pola metra, 45 cm, nego je bio mnogo veći. Bio je bar 1 metar. A to dramatično poveća površinu broda, o kome se govori. Dalje, govori se o tome da životinje nisu mogle da uđu u brod. Kako su životinje mogle da uđu u brod? Pazite, mi ne možemo tačno odredimo kvadraturu broda, jer mi ne znamo koliki je lakat imao Noe. Mi možemo da nagađamo, možemo da pretpostavljamo, da kažemo otprilike 1 metar. I da imamo otprilike kolika je bila kvadratura broda. Ali ono što možemo takođe da tretiramo, jeste pitanje, mi možemo o tome da razmišljamo, mi imamo dovoljno činjenica, da vidimo kolike su otprilike bile dimenzije broda i površina broda. I da li su životinje mogli da budu smeštene ili ne. Kako su životinje mogli da uđu u brod? Da bismo razumeli kako su životinje mogli da uđu u brod i koje su životinje ušle u brod. Tvorac je rekao od svih životinja po par. Moramo da precizno analiziramo izveštaj o stvaranju i da konstatujemo originalni jevrejski tekst. Kada je tvorac stvarao biljke i životinje na planeti Zemlji, izveštaj koji je dao Mojsije, koji je dat Mojsiju, odmah u prvom poglavlju njegove prve knjige, kaže se da su sve biljke i životinje stvorene po svojim vrstama. U originalnom jevrejskom tekstu koristi se jevrejska reč min za vrstu. Min znači tip u doslovnom prevodu. Dakle, jedno je biološka vrsta koju mi danas kažemo, naprimjer ova vrsta psa. Imamo puno vrsta pasa. Nije tvorac stvorio puno vrsta pasa koje mi danas imamo, nego stvorio tip pasa. I kako to izgleda? Dakle, imamo stvaranje. To je ova donja horizontalna linija. Za vreme stvaranja, tvorac je stvorio tipove organizama. Naprimjer, stvoren je tip čoveka. Vi od jednog čoveka, od jednog ljudskog para, mi smo o tome govorili kad smo govorili o rasama i o krvnim grupama, možete dobijete sve vrste današnjih ljudi. Sve da kažemo rase ili vrste, po znacima navode, i rase i vrste. To nije adekvatan termin. Dakle, od jednog tipa, i možemo da kažemo da je čovekova vrsta monotipična, mono, da je bio jedan tip. Međutim, naprimjer, evo kod konja. Tvorac je možda stvorio nekoliko tipova konja. Naprimjer, stvorio je jedan tip konja, naprimjer, koji mi danas zovemo magarci. Dakle, organizmi koji su neka vrsta konja. Tip konja, jedan. I onda su od tog jednog tipa, od jednog para magaraca, nastale su razne vrste magaraca. Od jednog tipa konja, dakle, organizma koji je više nalik savremenom konju, nastale su razne vrste konja, pre potopa. Možda je stvoreno 3, 4 osnovnih tipova konja, ali nije stvoreno 1000. Ili 50, ili 150, koliko danas mi kažemo da ima vrsta pasa, mačaka, konja i tako dalje. Isto tako imamo nekoliko tipova pasa, ali tipova, ne vrsta. Dakle, u početku je bilo mnogo manje tih osnovnih tipova, mnogo manje tih vrsta, govoreći u terminologiji savremene biologije. Razumete? I sad šta se dešava? Dolazi potop. Koji organizmi ulaze u brod? U brod ulaze samo ishodišni tipovi. Ulaze sve vrste. Razumete? Imate nekoliko vrsta konja. Ulaze samo tipovi konja, osnovni tipovi, oni koji su stvoreni u početku. Tako da nije potrebno da uđe 3500 vrsta sisara. Razumete? To je jako bitno da zapazimo. Bez obzira što danas živi samo 1% organizama koji su živjeli u geološkoj prošlosti, ako su osnovni tipovi ulazili u brod, nema nikih problema da svi stanu u brod. Tako da, nije korektna primjedba, imamo danas hiljade i hiljade vrsta organizma na planeti Zemlji kako su mogli doći. Ušli su samo osnovni tipovi, to je bitno. I šta se dešava posle potopa? Dolazi do toga da od jednog tipa vi dobijate kompletnu populaciju. To vi danas, slično nešto imate danas u prirodi. Naprimjer, dođe do stvaranja vulkanskog ostrova. Izbije vulkan ispod mora,
formira se ostrvo i sada neki gmizavac na nekoj dasci, na nekom splavu, prirodnom splavu, dospe na to ostrvo. Vidoće se za 20 godina na ostrvu ono od jednog gmizavca, od jednog tipa gmizavaca. Vi imate razne vrste gmizavaca. Zato što on u sebi ima variabilnost cele njegove populacije. Skoro cele njegove populacije. Ako je to ishodišni tip, onda ima celu populaciju. Ako je neki ovaj, onda nema celokupnu populaciju, nego ima veliki deo populacije. Mislim da to je jasno. Tako da mi danas imamo razne vrste organizama. Razne vrste organizama koji su nastali od osnovnih tipova u početku. I koji su se razgranali od istih tih tipova koji su ušli u brod za vreme potopa. Dakle, za vreme potopa, odnosno neposredno pre potopa, samo su osnovni tipovi organizama ušli u brod. Tako da nema nikakvih problema o tome da su oni mogli da uđu u brod. Takođe, jedan od pitanja koje se postavlja, ne mora to da bude prigovor. Znate, jedan čovjek koji uzme da čita moj se izveštaj, ne mora on da prigovora, njemu se postavljaju razna pitanja, dolaze mu neka pitanja na virumu. Naprimjer, kako su ti organizmi mogli da prežive? Mi znamo na osnovu izveštaja o potopu da je, kada je počeo potop, kiša padala 40 dana. Dakle, mi smo govorili o tome da je postao vodeni omotač, tako je zapisao Mojsije, iznad atmosfere, koji stvara efekat staklene bašte. I taj vodeni omotač se jednostavno obrušio, došlo do njegovog obrušavanja na planetu Zemlju u vidu kiše, a vodeni izvori su iz dubina Zemlje takođe proradili. Tako da je bila vodena kataklizma. 60 dana je trajala kataklizma. 40 dana. Nakon 40 dana padanja kiše i ove kataklizme, imali smo, kaže izveštaj, da je 150 dana voda prekrivala sva brda i sve planine na planeti Zemlje. To nije ništa nemoguće. Kada bismo danas poravnali sva brda i planine na planeti Zemlje, dobili bismo, cela planeta Zemlje je bio jedan veliki okean, dubine oko 2,5 kilometra. I to je vrlo interesantno. Znate, kada je planeta Zemlja stvarana u početku, Mojsije kaže da je dobio informaciju da se planeta Zemlja kao da se ona kupala u vodi. Kao da se ona kupala u vodi i onda je došlo do razdvajanja kopnenih i kopnovodenih basena. Tako imamo, kao da imamo ponovno stvaranje planete Zemlje. Kao jedna hiruška intervencija, opet se Zemlja kupa u vodi i onda 40 dana padla kiša, 150 dana je kompletna Zemlja pod vodom i ona dolazi polagano, voda počinje da otiče. Tvorac produblje okeanske basene, kontinenti se izdižu, formiraju se planinski venci i voda počinje da izdiže, ali polako. I tek negde godinu dana od kada je počeo potop, dakle, kiša je padala 40 dana i 150 dana je voda prekrivala sve. Dakle, skoro 6 do 7 meseci je sve bilo pod vodom. A tek godinu dana od početka potopa tvorac kaže, otprilike oko godinu dana tvorac kaže, Noju da može da izađe iz broda. Dakle, oni morali su da se aklimatizuju i ljudi i životinje na nove uslove života. To je vrlo važan aspekt. Totalno druga klima, drugi uslovi života posle potopa. I sada imamo da je od trenutka ulaska u brod ili u barku, do trenutka izlaska, da je proteklo skoro godinu dana. Sad, kako su životinje mogle da prežive? Morali su nešto da jede, tako, morali su da piju vodu. Ogromne te životinje. Veliki broj. I to je jedno pitanje koje se nameće. I naravno pitanje koje kritičari upućuju zastupnicima koncepta stvaranja. Mi u izveštaju koji je dat Mojsije možemo da vidimo da je Mojsije uneo hranu životinjama. Međutim, ta hrana očigledno bi bila nedovoljna. Znate koliko jedan slon jede. I sad vi njega da nahranite za godinu dana, to je zaista ogromne količine. A ne samo slon, postoji drugi životinje koje puno jedu. Međutim, postoji jedno veoma elegantno biološko objašnjenje. Dakle, postoje fenomeni u biologiji koji nam i postoje određeni procesi u prirodi kod živih bića koji nam mogu omogućiti i da damo adekvatno objašnjenje za ovaj fenomen, kako su životinje mogle da prežive. Znate, postoji jedan fenomen, jedna pojava koja se zove hibernacija ili zimski san. Dakle, životinje su jednostavno mogle da provedu veliki deo svog boravka u brodu u jednom stanju, u jednom pasivnom stanju, gde im nije bila potrebna ni hrana, ni voda. To je najlogičnije i najjednostavnije biološko objašnjenje.
Mi ne možemo u ovom trenutku sa apsolutnom sigurnošću da kažemo kako je sve izgledalo, zato što izveštaj nije detaljan u svim tim aspektima. Izveštaj je dovoljno opširan da nam kaže osnovne stvari onome što se desilo, a da opet taj izveštaj ne bude nenaučan, da ne bude nelogičan. Dakle, postoje fenomeni koji egzistiraju kod živog sveta, koje je biologija otkrila, koji nam omogućavaju da damo odgovor na najvažnija pitanja vezana za koncept stvaranja. Dakle, jednostavno, organizmi su najverovatnije bili u stanju, jednom pasivnom stanju. I sada šta se dešava? Nakon potopa, na planeti Zemlji, i na osnovu Mojsijevog izveštaja, postoji samo jedan kontinent. Samo jedan kontinent. Dakle, brod je plivao na toj vodi, došlo je do toga da je jedan kontinent, taj glavni kontinent, počeo da se izdiže, izdubljivali su se okeanski baseni, i mi to znamo, mi naprimjer imamo velike podvodne kanjone, kako je voda oticala i stvarala kanjone. Ogromne kanjone, dugačke kilometre. To je, možemo da pričamo samo jedno predavanje. Mi smo govorili ovde o kanjonima, ali da vidite podvodni kanjoni. To je enigma u evoluciji. Dakle, taj kontinent je počeo da se izdiže, taj jedan kontinent koji je bio, posle potopa stvarali su se okeanski baseni i izveštaj kaže da se brod, dakle, novi brod, nova barka se zaustavila na planini Ararat. I mnogi autori smatruju da taj Ararat koji je zapisan u Mojsijevom izveštaju, da je to ovaj sadašnji Ararat u Turskoj. Mi ne možemo da kažemo i da jeste, ni da nije. Vrlo je verovatno da jeste. A to sad nije toliko bitno. Dakle, postoje samo jedan kontinent nakon potopa. I životinje izlaze iz broda i živi svet se nastanjuje na planeti Zemlji ponovo. I onda imamo da 100 godina nakon potopa, negde oko 100 godina nakon potopa, za vreme Faleka, tako izveštaj kaže, došlo je do razdvajanja kontinenta. Dakle, taj jedan kontinent se razdvojio. Dakle, bilo je 100 godina dato da se organizmi, da se živa bića namnože, da zauzmu sve meridijane na kojima će živeti i da onda dođe do razdvajanja kontinenta. Dakle, nije potrebno da konji idu nekim, kako tvrdi konvencionalni teror, idu nekim putima preko tamo Sibira, Aljaske, da dolaze iz Evrope u Ameriku i tako dalje. Ili iz Amerike u Evropu da migriraju i tako dalje i tako dalje. Postali su. Dakle, postoji jedan kontinent, dolazi do razdvajanja kontinenta. Zastupnici konvencionalne teorije kažu da su se kontinenti razdvajali milionima godina. Naravno, pošto postoje argumenti u tome da je planeta Zemlja mlada, mi možemo da vidimo da se razdvajanje kontinenta desilo za veoma kratko vreme. Kako se to desilo? Vidjet ćemo da postoje mehanizmi. Kako je tvorac planetu Zemlju projektovao, kako je kreirao. Da razdvajanje kontinenta ne bude bolan proces, nego da bude jedan, mogli da kažemo, bezbolan proces. Dakle, imali smo jedan kontinent nakon potopa. I ona dolazi do razdvajanja kontinenta. I imamo sadašnje kontinente. Vi tačno kad pogledate oblik kontinenta, vidjet ćete da se oni uklapaju. Naprimjer, to se najlepše vidi ovde u uklapanju Južne Amerike i Afrike. Naprimjer, planinski venci koji postoje ovde u Južnoj Americi, oni se nastavljaju ovde u Africi. Tačno vidite kako se nastavljaju. Nastavlja se planinski venci, ista struktura stena. To je nekada bilo jedno telo, jedan kontinent. I danas imamo ovakvu strukturu. Naravno, zastupnici konvencionalne teorije kažu da se ovaj proces odvijao milionima godina. I postoje neki izveštaj kao da danas kontinenti, navodno, se takođe razdvajaju brzinom od nekih 1 do 2 centimetra godišnje. Sa druge strane, izveštaji pokazuju i predstavna satelitska merenja da se kontinenti uopšte ne razdvajaju. Kako mi možemo da testiramo da li se kontinenti razdvajaju ili se ne razdvajaju? Možemo samo da verujemo autoritetima. To uopšte nije bitno pitanje da li se kontinenti razdvajaju. Bitno je da su oni razdvojeni. Kad su se oni razdvojili? Mi smo videli da geološke činjenice pokazuju da je planeta Zemlja mlada i mi ćemo to pitanje detaljno da tretiramo. Mislim, ja sam o tome govorio. Dakle, razdvajanje kontinenta je moralo da bude za veoma kratko vreme. Kako je to moglo da se odvije? Potrebno je malo da pogledamo kako izgleda Zemljina kora. Dakle, taj površinski očasli deo planete Zemlje, koji zovemo Zemljina kora, u presku otprilike izgleda ovako. U bazi imamo jednu stenu koja se zove bazalt.
Inače, za sve stene na planeti Zemlji, za skoro sve stene, znamo kako su nastale. Ovaj bazalt inače nastaje tako što dolazi do topljenja i očišćavanja jedne druge stene koja se zove gabro. Za gabro, za stenu gabro se ne zna kako je nastalo. Konvencionalna geologija ne zna kako je nastalo. Zastupnici kocice stvaranja znaju. Iznad te stene gabro nalazi se, s jedne strane, okeanska dna se nalaze, dakle, tanak sloj sedimentnih materijala, sedimentnih stena, i nalaze se kontinenti. Osnovu kontinenta čini ova stena koja se zove granit, koju sam ja govorio, to je misterija u evoluciji kako je nastao granit. Najlepša stena od koje se pravi nadgrobni spomenici. Mi smo videli da su u granitu pronađeni otisci stvari, da su pronađeni ostaci radioaktivnih elemenata koji ukazuju na to da je granit nastao skoro trenutno. I na tom granitu leže sedimentne stene. Sad pogledajte. Granit je lakša stena od bazalta. I vidite kako je projektovana zemljina kora. Dakle, ovaj granit jednostavno može da klizi na bazaltu. Dakle, nije, kada je tvorac razdvajao kontinente, nije to bio neki sirovi proces gde dolazi do kidanja stena. Nego, već su napred uspostavljeni mehanizmi. Da kontinenti i ove ploče kontinentalne mogu da klize, mogu da se razdvoje na ovom bazaltu. Dakle, postoje mehanizmi. Dakle, ne da mi u to slepo verujem. Dakle, došlo je do razdvajanja kontinenta na ovakav način. 100 godina nakon potopa. Sasvim dovoljno vremena da se organizmi namnože i da zauzmu sve meridijane gde ih danas pronalazimo. Dakle, možemo da vidimo da je izveštaj koji je dat Mojsiju u skladu sa onim što otkrivamo u prirodi. Pitanje je, kada se potop desio, ja ću detaljno da tretiram u narednim predavanjima, u seriji od naredna 4 predavanja. To ću nešto malo kasnije više da kažem. Sada bih rekao nekoliko reči po pitanju ovih otkrića Noeve barke. Vi ste gledali te senzacionalne i spektakularne emisije na televiziji, verujem mnogi od vas. I kaže se, evo, satelitskim snimcima prikazujemo da tu postoji neka struktura koja je ovakva, onakva. Onda dovode se određeni očevici, kaže, ja sam video, ja sam ulazio. Ali bila je nevreme, napali su me vukovi, nisam mogao da donesem delove i tako dalje. Čak postoji slika jednog čoveka koji drži komad drveta koji je oblikovan, vidi se da je istesano drvo, i on kaže da je on to izvuko iz leda. Kako mi njemu možemo da verujemo? Možemo i ne moramo. A tako. To za mene nije nikakav argument. Ja bih volao da se pronađe Noeva barka. Dr. John Morris, direktor Instituta za proučavanje stvaranja iz San Diego, je 13 puta išao na Ararat. Institut u kome on radi ima dosta para. On je obezbedio helikopter da obiđe sve te lokalitete. Znate, Ararat je vrlo nezgodna planina. Ja, moj prijatelj se peo na Ararat. Tamo su velike hladnoće. To je vrlo nepristupačan teren. Možda bi on mogao da dođe da održi jedno predanje o svom iskustvu kad se peo na Ararat. To je vrlo interesantno iskustvo. I ovaj profesor, dr. John Morris, se 13 puta peo na Ararat u želji da pronađe novu barku. Kažem, angažuje helikopter, obilazuje sva mesta i nije mogao da nađe. I znate, bilo bi vrlo neozbiljno da sad mi se bavimo naukom i da iznosimo neke poluistine kao naučno validne. Noeva barka, nažalost, ili na sreću, nije pronađena. Zavisi ko priča. Dakle, ne postoje dokazi da je Noeva barka pronađena. Postoji mnogo ljudi koji pričaju da su je videli. Ali znate šta je dokaz? Dokaz je kada mi možemo da je vidimo i da kažemo, ona je tu. Možda se ona nalazi na nekom drugom mestu. Možda ona istrla, možda ona ne postoji. Mi ne znamo. Ono što mi sigurno znamo jeste da se potop desio i da je ona postojala. To mi sigurno znamo. Kako to znamo? Neko će da kaže. Zato što postoji, zato što je to zapisano u Mojsijevom izveštaju, koji mi možemo naučno da testiramo. Veliki deo onoga što je zapisao Mojsije, mi možemo naukom da testiramo. Možda 90%. 10% ne možemo. Ili možda 2% ne možemo. 5%. Ali jedan vrlo mali procent mi ne možemo naukom da testiramo. Ali zato što ovaj veliki deo možemo naukom da testiramo i da pokažemo da je potpuno tačan, da tu su dati detalji, mi onda možemo da imamo poverenje u onaj deo koji ne možemo naukom da testiramo. Zato što u ovom trenutku naša naučna metodologija nije toliko razvijena da mi možemo da testiramo taj aspekt i taj deo. Dakle, to je bitno. I mi onda možemo da imamo poverenja. Dakle, mi imamo obilje dokaza da se potop desio. Izađete bilo gde u prirodu, ne idete na groblja fosila. Ja podsećam da fosili nigde u prirodi ne nastaju. A mi imamo groblje.
širom planete Zemlje. Milijarde i milijarde organizama. Ogromne naslage uglja, ogromne naslage nafte, koje nigde u prirodi ne nastaju. Fosili nastaju samo u uslovima katastrofa, u uslovima rapidnog zatrpavanja. Mi smo hteli da organizujemo pre nekoliko sedmica izlet na Frušku goru, da vidite fosile morskih organizama na vrhu planine. Nije bilo mogućnosti tehničkih, pa smo to odložili za proleće. A samo slučaju, gde god da se prošate na planeti Zemlje, uzete da bušite, da kopate, ne idete na fosile, na groblja fosila. Možete samo da se čudite. Kad ne bismo imali Mojsijev izveštaj o potopu, bismo mogli samo da se čudimo gledajući fenomene oko nas. Isto tako stene kad vidimo. Vidimo morske stene, stene koje staložu morima i okeanima na vrhovima planina. Neverovatno. Struktura tih stena, samo da vidite kako. To su nabori, u ogromnim paketima. Znate, građevinski radnici izlivaju beton, oni prave stene danas. Na sličan način kao što nastaje u prirodi. Ali vi nikad nećete vidjeti izlivenu betonsku ploču savijenu ovako. Ona može da se savije, ali dok je meka nekonsolidovana. Razumete? Vi kad vidite te ogromne nabore, pogotovo ako idete za Crnu Goru pa se vozite autobusom ili vozom, pa pogledajte stvari. Ogromne pakete sedimentnih stena savijeni. Krešnjaških. Morskih stena. Kakve su to bile sile? Ja sam o tome detaljno govorio u predavanjima. Prethodnih predavanja koja možete nabaviti na audio i na videokasetama na izlazu. Dakle, izveštaj o Nojevoj barci je u skladu i konzistentan je sa naučnim činjenicama. On nije u disharmoniji sa naučnim činjenicama. To je vrlo važno. Ono što je važno takođe jeste da je postojao period u ljudskoj istoriji kada je jedan objekat, brod, bio jedini način kako su ljudi mogli da se spasu. Jedini put da čovjek iz predpotopne civilizacije pređe u poslepotopnu, bio je brod. Razumete? Ali da bi čovjek ušao u brod, on je morao da bude moralan. On je morao da bude karakteran. Razumete? Jer samo karakteran i ozbiljan čovjek može da veruje onome što kaže tvorac. Jer ono što tvorac kaže je u potpunoj suprotnosti sa svim onim što rade većina ljudi danas. Sam mislite, Noe gradi brod. Oni mu se smeju. Šta će ti brod od kiše kad kiša ne može da pada? To što ti radi, što ne radi niko. Tako isto vi pokušajte da budete zdravi, da zdravo živite. Ako vi hoćete da poštujete principe preventivne medicine, ono što je preventivna medicina otkrila u 19. veku, to je za Mojsije zapisao pre 3.500 godina. Vi ako hoćete da poštujete zakone preventivne medicine, da će da se smeju. Zato što to ne radi niko. To rade samo fanatici. To rade neki koji hoće, ne znam, da budu manekeni i tako dalje. Razumete, oni se hrane iz pogrešnih pobuda. Razumete? Čovjek hoće da bude zdrav, da bi mogao bolje da uživa u grehu. Razumete? Zato mu treba zdravlje. Treba njemu zdravlje zato što on hoće da kvalitetno živi. Razumete? Tako da, ako vi hoćete da budete ozbiljni, kao što je bio Noe i njegova porodica, onda isti scenarijo vas očekuje, ista sudbina vas očekuje. Znate, kaže tamo u jevrijskim spisima, kaže, svi koji oni koji hoće da žive pobožno, bit će gonjeni. Imaće da se smeju. Danas se ljudima smeju, rugači. Isto tako postoji proročanstvo. Kaže, u poslednje vreme doći će rugači koji će živeti po svojim željama. I koji će tvrditi i govoriti gde je obećanje dolaska tvorca. Gde je njemu? On kaže da će doći, što ne dolazi? Tvorac kaže, ja ne kasnim sa svojim obećanjem, nego vas trpim. Jer mi nije milo da gine bezbožnik. Da gine onaj koji je nemoralan. Nego da se vrati sa svog zlog puta. Vratite se. Zašto da ginete? On poziva, on preklinje, on moli. Ljudi se ruge, smeju. Smeju se onima koji hoće da moramo da žive. Nedavno jedna devojka koja je u srednju školu u Beogradu došla se žalim kod moje žene i rekla da ima veliki problem u školi zato što se sve drugarice smeju. A smeju se zato što ona nema dečka. Zato što ona neće da menja muškarce kao što to rade druge devojke u njenoj školi. U njenom razredu. Oni se smeju. Rugaju se. Znate? Vi možete ispravno da živite. Ne trebate ništa da pričate. Vi ne možete da budete ostavljeni na miru. Zato što vaš ispravan život predstavlja ukor za savest onih koji žive nemoralno.
Oni će da vam se rugaju, oni će da se smeju. Bez obzira koliko su vaši argumenti validni, oni će da se smeju. Oni će da se smeju. Oni su tako smejali Noju. Rekli su da je fanatik, da je neozbiljan. Kaže, šta ćeš te život, ti ti doceš što si te svoju decu uveo u brod, nego si te životinje uzeo da mučiš. Oni su mu se rugali. Tako i u posljednje vreme. Izveštaj kaže, proročanstvo kaže da će biti rugači koji će se rugati. Kakav izveštaj o stvaranju? Kaže, to su izmišljene priče. I postoji jedno pitanje u nauci, koje ću u naredna četiri predavanja detaljno tretira. Vezano je za pitanje starosti zemlje. Najveći deo svog istraživanja u geologiji i u pitanju porekla, ja sam posvetio pitanju starosti zemlje. Zato što je to krucijalno pitanje. To je najvažnije pitanje u nauci. I vidjet ćemo kakve implikacije ima pitanje starosti zemlje na buduće događaje, na događaje koji su pred nama. Ja ću naredna četiri predavanja detaljno da tretiram zašto je to pitanje važno i ja ću detaljno da ga analiziram. Zato što postoji strategija, postoji metodologija koju je napravio onaj koji kod nekoj glavni pobunjenik u svemiru, nekoj se trudi da uništi čoveka, koji se trudi da ujede za srce tvorca. Da vidite metodologiju koju on primenio, kako on hoće svoj plan uništenja, da suprostavi planu spasenja koji je dao tvorac. I mi ćemo detaljno da analiziramo događaje koji predstavljaju uvod u poslednje događaje na planeti Zemlji. Koju metodologiju će on da primeni? Jer mi smo na samom kraju istorije planete Zemlje, ja sam o tome detaljno govorio. I vidjet ćemo zašto je to pitanje važno? Zašto je to pitanje, to naučno pitanje? Zato što postoji sa jedne strane Mojsijev koncept, koncept koji je dat Mojsijev, i sa druge strane postoje svi drugi koncepti. Dakle, kao da postoji jedna velika barijera, jedan ponor. I sa jedne strane su svi drugi koncepti, a sa ove strane Mojsijev koncept. Razumete? Sa druge strane. Razumete? Zato kada je, i zato sama reč jevrin, potiče od glagola lavor. Lavor znači preći. Preći na drugu stranu. Dakle, nije jevrin onaj koji je rođen u Izraelu. Jevrin je stanje karaktera, stanje duha. Razumete? Onaj koji pređe te barijere u svome biću i bude sa one strane, koji bude na Božoj strani, to je jevrin. Razumete? To je jevrin. U duhovnom smislu. Kako kaže u Svetim spisima. Nije jevrin onaj koji je po telu jevrin, nego koji je po duhu jevrin. I sva imena koja se spominju u Svetim spisima su karakterna, odnose se na karakter. Neki imaju neko značenje, karakter. Zato i kad vidite Božje imena, Elohim, moćni. Šadaj, svemoćni. El Šadaj. Jave, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ukazuju na karakter čoveka. Dakle, u seriji od naredna četiri predavanja ja ću tretirati jedno od najvažnije naučno pitanje vezano za događaje koji će uslede. Kratak sadržaj tih predavanja možete nabaviti na izlazu na jednoj listici, da su dati termini vremenski i kratak sadržaj predavanja. Predavanje će biti u trajanju od, dakle, u terminima od 16 od 18 i 20 časa, dakle od 6 i od 8. Također na izlazu moćete da nabavite literaturu iz ovih oblasti o kojima evo da pričamo. Također, svi oni koji se zainteresuju mogu lično i postaviti pitanja na izlazu iz ove dvorane. Ja vas sve pozdravljam, zahvaljam vam se na strpljenju i želim vam svima prijatnu i laku noć.